Dakle, burna dešavanja na domaćoj političkoj sceni, od studija u RTS-u do skupštinskih klupa. Šta nam to pokazuje? Da li uopšte treba razmišljati kakvi su trenutni odnosi na relaciji vlast-opozicija i gde su sve u tome mediji? Ovo su neka od pitanja, a odgovore nam sa svojim sagovornikom donosi naša Marija Čanković. Marija, izvoli. Marko, ovu današnju analizu najprije ćemo početi, da kažemo, današnjim, odnosno najaktuelnijim dešavanjem, to jest verbalnom raspravom koja je izazvala zaista oprečne reakcije i burne reakcije u javnosti, a reč je o verbalnoj raspravi koja se dogodila u studiju RTS-a u njihovom jutarnjem programu i čiji su akteri bili predsjednik Demokratske stranke Zoran Lutovac i predstavnik naprednjačkog kadra, odnosno poslanik naprednjaka Milenko Jovanov. Videli smo i deo te rasprave u našoj emisiji, videli smo deo rasprave među nama. Međutim, ono što je zapravo zaista izazvalo veliku pažnju javnosti jeste način na koji su se oni ophodili jedan prema drugom, a ono što zapravo možemo i što bi trebalo da podsjetimo jeste i da su opozicioni poslanici pre dva dana zahtevali, odnosno oni poslanici koji su i tehnički organizatori protesta Srbija protiv nasilja zapravo zahtevali od RTS-a proporcionalnu zastupljenost opozicionih poslaničkih grupa u Skupštini Srbije u informativnim emisijama RTS-a. E sada, da li će ti zahtevi zaista naići na pravi odgovor RTS-a, odnosno hoće li oni imati priliku da u tome učestvuju i kako ovaj verbalni okršaj zapravo se, da kažemo, analizira u javnosti? Sve to danas pitamo profesora u penziji sa Fakulteta političkih nauka Radeta Veljanovskog, koji se i bavi ovom oblašću medija. Profesore, kakav je vaš prvi utisak bio kada ste pogledali ovu raspravu na RTS-u? Da li zaista narodni poslanici mogu sebi da dozvole takvo ponašanje i takve verbalne okršaje u emisiji na nacionalnoj frekvenciji? Pa prvi utisak kad čovjek vidi ovakve stvari je stid, bez obzira što sam lično ne učestvuje u svemu tome. Ali to je stid zbog činjenice da živimo u zemlji u kojoj su svi kriterijumi pali, u kojoj su sve etičke vrednosti pogažene, u kojoj nema komunikološke i komunikacijske kulture ni najmanje, u kojoj mi imamo dve političke strane koje se smatruju neprijateljskim, a ako je neko vlast, neko opozicija, to ne znači da jedni drugi treba da istrebe. Ovaj razgovor danas na RTS-u je bio ispod svakog nivoa, ali ono što se može zameriti svima pojedinačno, dakle, učesnicima koji su se tako ponašali, pre svega gospodinu Jovanovu, ali mi znamo da to kako se ponašaju predstavnici Srpske napredne stranke, to je praktično njihov sistem vrednosti. Oni imaju čak oblike obrazovanja, školovanja svojih kadrova, ako se to može nazvati školovanjem, akademije, škole, gde svoje članove uče da treba tako da se ponašaju. Nepristojno, nekulturno, agresivno, da svom sagovorniku ne daju da dođe do reči, da vređaju. I to praktično je jedan način razgovora koji treba da obeshrabri apsolutno svakog potencijalnog sagovornika, bez obzira da li je on predstavnik opozicije ili neke nevladine organizacije ili građanin koji ima kritičko mišljenje, da uopšte sednu sa njima za isti sto. Takođe zamerim i samom RTS-u, jer RTS veoma dobro zna kako su se i do sada ponašali predstavnici Srpske napredne stranke i mora bi da učini mnogo više. Ne mogu da zamerim mnogo samoj voditeljke, jer ona je pokušavala, ali jednostavno to nije bilo u njenoj moći. Ali zašto to nije bilo u njenoj moći? Zato što se vladajuća stranka ponaša kao da je sve njeno, kao da je država njena, kao da je vlast njena, kao da su institucije njene, kao da je RTS njen. I to je ono što je strašno. Tako da ovakvi razgovori nemaju apsolutno nikakvu korist za našu opštu građansku javnost i ne mogu da pomogu građanima da zauzimaju stav. Naravno, mogu onima koji imaju kriterijume, ali nažalost, pošto su građani već dugi niz godina izloženi ovakvom agresivnom i nekulturnom ponašanju predstavnika vlasti, mnogi građani su to prihvatili kao da je to legitimno. To ne da nije legitimno, nego ne bi smelo da se dogodi ni jedan jedini put, ali evo, stalno se događa. Profesore, ovaj današnji duel desio se dva dana, kao što sam već spomenula u svoje najavi, nakon što su opozicioni poslanici predali zahtev RTS-u za proporcionalno predstavljanje njihovih poslanika u informativnim emisijama RTS-a. Kako se vama čini taj zahtev? Da li bi on mogao nekako da popravi tu medijsku sliku u društvu? I uopšte, da li mislite da će RTS imati, da kažemo, obzira i sluha za ovakav zahtev?
Ja apsolutno razumem zahteve predstavnika opozicije. Oni su potpuno u pravu kad traže da RTS mora da posveti mnogo više vremena njihovim stavovima, njihovim mišljenjima, jer mi imamo pluralističku demokratiju na papiru, mi imamo višestranački sistem, mi imamo zakon o slobodnom udruživanju političke stranke i delovanju stranaka, ali to sve ne dovodi do toga da javni servis koji ima tu obavezu dopusti svima da artikulišu javno svoje stavove i mišljenja. Ono što ne može da se prihvati u potpunosti, to je taj zahtev za proporcionalno. Ja i to razumem. Oni traže proporcionalno zato što nemaju uopšte. Dakle, zahtev mora da bude da profesionalci u RTS-u, ako su profesionalci, shvate da ne samo da je legitimno, nego da je obavezno u jednoj pluralističkoj demokratiji, jer oni imaju i u našim medijskim zakonima izričite zahteve za medijskim pluralizmom, za uravnoteženim predstavljanjem političkih aktera, za nediskriminatornim odnosom prema političkim akterima. Znači, oni bi sa tog stanovišta morali da pozivaju ljude koji drugačije misle i predstavnike opozicije, nekad isto koliko i predstavnike vlasti, nekad manja, nekad čak i više, jer se može dogoditi da u nekoj opozicionoj stranci bude rođena neka ideja koja je sjajna za društvo u celini i ti ljudi koji imaju takvu ideju imaju pravo da je objasne celokupnom građanstvu i to ne mora uvek da bude u dijalogu ili u suprotnosti sa nekakvim predstavnikom opozicije. Tako se to radi u normalnom i demokratskom svetu. RTS, međutim, stalno objašnjava i stalno traži, pod lupom traži primere u drugim zemljama kako se oni drže nekakvih reciprociteta. Prvo, oni to prenaglašavaju, to nije uvek tako, ponegde i jeste, ali to se uglavnom dešava u onim političkim sistemima u kojima se izdiferencira dvopartijska politička scena, dve partije se smenjuju stalno na vlasti, pa ako jedni imaju toliko, ovi koji su u opoziciji trenutno imaju toliko i poneka partija koja se još tu pojavila. Ali mi nismo društvo zrele demokratije. Mi imamo još uvek veliki broj partija. To nije zato što to tako neko hoće. Jednostavno, to je period u kome naša demokratija sazreva. Mi smo još uvek društvo u tranziciji. Hvala vam najlepše, profesore, što ste govorili za Među nama. Dakle, Marko, čuli smo profesora Radeta Veljanovskog. Toliko od nas za ovo uključenje, a mi se naravno ponovo družimo i sutra. Hvala ti, Marija, i tebi i tvom sagovorniku. Bila je to naša Marija Čanković.